Ovdje mobilni. Koji sad zove? Nije ovaj. Nije ni ovaj. Aha, to je ovaj gazdin. Specijal. Evo. A ovaj moj gazda ne da mi mira ni za Novu godinu. A ne bi ja mogao s njim ovako razgovarati da nije gazda, lajde. Slušaj, da me neko drugi zove da nije gazda. A rekao bi mu, slušaj, nemoj slučajno sa mnom da imaš posla. Pa znaš kakvi smo mi kad nas neko učera u posao. Mi smo ti za biznis vazda spremni, ja. Ali posao, to mrzimo iznad duše i to ne bilo koje duše, no duše mi očine, života mi majčine. Ovdje mobilni. A znam ja, gazda, da ti znaš da sam ja, no ja to za svaki slučaj, da nije možda policija, ne daj Bože, ili Interpol, ili neki živ klan, nedoklan. Što? Da slušam, gazda kaj vazda. Da pamtim sve tvoje riječi. Hoću, gazda, samo ako budem uvijek. Spreman, gazda, kaj vazda, recite. Što? Ako bude zvao Sveto Marović, da mu kažem da ćete čekat novu, u drugo slobodno i nezavisno, samostalno oko u glavu. Hoću, gazda. Ako bude zvao Milo, da mu rečem da samo što nijeste stigli i da ste vi taj što lupate na vrata, pa da se ne plaši da su karabinjeri, jer? Hoću, gazda. Ako bude zvao Koštunica, da mu rečem da ste otišli na dormitor. Aha, tragom žabljačkog ustava. Hoću, gazda, javit ću mu odmah života mi ove naše državne zajednice. Ako bude zvao Tadić, a s njim ćete čekat srpsku, jel? Dobro. Ako do te nove bude išta srpsko ostalo, kao što i neće. Hoću, gazda, javit ću mu bez brige, bez brige. A ako bude zvala policija, a da im kažem da ste nedostupni i nepristupačni ka prokletije. Hoću, gazda, sve ću da kažem. Ako bude zva Interpol, a i njima da kažem mail adresu pa da te traže na elektronsku poštu. Dobro. Hoću, gazda, kako znači W, gazda, majmun, ko.ju. Hoću, gazda. A ako bude zvala žena, da joj kažem da je pogriješila i da ovaj broj pripada nekome, što znam ja. Hoću, gazda. Dobro, gazda. Hajde, ma sve sam zapatio, gazda, kaj vazda. Hajde, srećna i vama Nova godina. Eto. Evo ga opet zvoni. Eko li je sad? Ovdje mobilni. Dobro si se javio. Ovako da ti rečem, pamti. Otišao je da čeka novu drugo oko u glavu. Da. I samo što nije stiga i on ti lupa, ne moraš da se čekiraš, nije su karabinjeri. Da, nedostupan je. Nepristupačan ka prokletije, đavole. Da. Tragom žabljačkog ustava, pa da čeka s tobom novu srpsku ako do tad bude išta srpsko ostalo. Ne možeš ga dobiti samo na Interpol adresu, gazda majmun ko.ju. A ovaj broj što zoveš, pogrešan je i on pripada nekome, šta znam ja. I ako ga još jednom obrneš, jebaću ti oca kroz oca, slušaj, pa da si 100 puta taj za koga se predstavljaš. I ja tebe, vala. Srećnu Novu godinu. Ajde, mrš poga. Daj da kupim neku jelku, bro.